Dame i gospodo, dobroveče, bre. Ja moram da priznam da ne znam koliko sam ja baš kompetentan da otvaram jednu izložbu fotografija, ali pretpostavljam da me je Ivan pozvao zato što sam jedan od 24 ljudi za koje on smatra da predstavljaju Serbian Soul, bre. U neku ruku osjećam se pomalo nesigurno otprilike kao Campbell Soupa koji su pozvali da otvori izložbu Warhola u Njujorku. Tako da možete slobodno zaboraviti sve ovo što ću vam ja govoriti i uživati u njegovim slikama. Ali hteo sam nešto drugo da vam kažem. Gledajući u poslednje vreme fotografije po našoj štampi, nekako mi se čini da niko više ne liči na sebe. Više uopšte nema ni dobrih riba, ni loših frajera, imate samo dobre kompjuterske stručnjake koji rade, znači, u Photoshopu. A nekako mi se čini da na Ivanovim fotografijama ljudi liče na sebe i da je on uspeo jednostavno tim fotografijama da da dušu. Ovog puta bez bre, ovog puta zaista na to ozbiljno mišljenje. Bilo mi je veliko zadovoljstvo i čast što sam imao prilike da radim sa njim, verujem kao i svim mojim kolegama, a što se vas tiče, otvaram ovu izložbu potpuno zvanično, bre.